vedro nebo, žuti krug, nek izvoli ko je drug. Crven crep, neka dođe ko je lep. O, nek izvoli ko je ja. Zlatna jesen, zrelo voće, neka dođe kogod hoće. Danas u Magnetu i u Beogradu je osvanuo jedan kišni, možda malo tužni dan. Međutim, i pored toga mi smo raspoloženi, kao što vidite, i imamo lepe vesti za vas. U ovoj godini deteta, današnji dan, 4. februar, je dan deteta. Pa vas molimo da imate malo više razumevanja za svoje roditelje, ne samo danas, nego cele ove godine. Kako? Recimo, kad se njima ide u bioskop, da ih lepo pustite, da idu da gledaju taj film, da im ne zvocate da kako da se ponašaju, kako da prelaze ulicu, pomognite im da se snađu u životu. Jel važi tako? Sigurno se sećate da smo u jednom od prošlih magneta objavili vest da Beogradska škola Vladislav Ribnikar poklanja svoje stare školske klupe. Ovog puta te klupe su otišle u osnovnu školu Branko Delić iz Ušljivovici na Zlatiboru, a ako ima još škola kojima su potrebne školske klupe, neka nam se jave, pokušat ćemo da im pomognemo. A u Skoplju, pre izvesnog vremena, jedan posetilac je nepažnjom valjda otvorio kavez jednog Vuka, a Vuk je naravno iskoristio priliku i odšetao malo i sutradan je viđen u parku pored Zološkog vrta, a upravnik Zološkog vrta tvrdi da je u pitanju mladi Vuk i da će se vratiti u svoj kavez čim ogladni. Baš zato što je mladi, Crvenkape iz Skoplja i okoline, molim vas da pripazite. Kad je već reč o Vuku, onima koji vole da čitaju, Magnet preporučuje pripovetku Aska i Vuk, koja se nalazi u ovoj zbirci Prozor našeg Nobelovca Ive Andrića. Inače, stigla nam je jedna vest iz Sarajeva. Velibor Conić, golubar inače, javio nam je da je pre nekoliko dana poslao jednog svog goluba pismonošu sa porukom za Magnet. Taj golub pismonoša zove se Peđa i to je ono što je lepo. Međutim, Peđa još nije stigao u Beograd. Čim stigne, mi ćemo poruku pročitati i javiti Veliboru šta je i kako je. Evo jedne žive sportske vesti. To je Snežana Radosavljević, prvakinja Srbije u streljaštvu. Snežana, kako to da se devojčice bave streljaštvom? Tako ja sam slučajno odlučila da se bavim streljaštvom jer streljaštvo pripada više dečacima. Međutim, u našoj školi je dokazano da devojčice bolje gađaju od dečaka. To znači da imate bolje rezultate? Da, bolje rezultate. Kad si bila mala, da li si se radije igrala lutkama ili puškama? Pa, nisam razmišljala o pušci, ali tako slučajno sam počela. Kako se to desilo da si baš odabrala streljaštvo za svoj sport? Pa tako, u mojoj školi... Koja je to škola? To je osnovna škola Filip Filipović na Voždovcu. To znači postoji tamo sekcija neka u kojoj... Da, postoji sekcija. I već 4 godine pionirke i pioniri su najbolji u Beogradu. I hoćeš nam malo objasniti kako izgleda takmičenje u streljaštvu?
Mislim, koliko daleko se, na primjer, nalazi meta, kako izgleda meta, je li to meta? Da, ovo je meta. Ovo je meta i meta se nalazi na daljini od 10 metara. I koliko puta gađate metu? Gađamo 10 jabova po 2 u meti. A to znači dve serije po 10, je li da? Da. Htjela sam još da te pitam koliko dugo ti to treniraš? Ja treniram već 2 godine. Hoćeš nam samo pokazati pušku? Puška ti... Kakva je to puška? To je vazdušna puška, veliki anšic. Evo, kako se otvara? Evo, ovdje se stavi dijabola. I tu se stavi dijabola? Da. Aha. Možemo da vidimo i kako izgleda ovaj drveni deo. Da. Zaista je lepa. I kažeš da dečaci slabije gađaju da, od vas? Da, slabije kod nas u školi. Dobro, hvala ti. Ja molim prisutne u studiju, čak i one pred televizorima kod kuće, uključujem tu čak i sebe da se ne uplaše. Danas u Magnetu imamo jednu maskotu koja izgleda veoma strašno i opasno. I to je maskota koja će jedini put, čini mi se, morati da izađe iz studija jer bi se ostale životinje sigurno preplašile. Prvi put također imamo gazdu jednog psa koji je malo veći nego inače što smo običajili. To je verovatno zbog velikog psa. Da li uopšte deca mogu da drže ovako, ja bi se izmakla malo, ovako jednog psa? Pa mogu. Znači nisu opasni? Pa nisu mnogo. A da li istina, ja sam čula da oni kad odrastu i kad im dođe negde vreme da umru, da žele i gazdu da zadave, i kako je to istina, zašto se to dešava? To nije tačno, to se priča po narodu, zato što su oni veliki psi i ljudi se plaše njih, zato što je najveći pas koji postoji. I ti ga se uopšte ne plašiš? Ne. On tebe se sigurno više plaši. Pa plaši se. E pa hvala ti što si nam ga doveo. Kako se zove, još nam to kaži? Zove se Alek. Alek, i to je doga, kakva doga? Nemačka doga. Nemačka doga. Najveći u Beogradu. Najveći u Beogradu. Da. Al Albera. Ajde. Evo čitav jedan moderni balet već se namešta da nastupi u Magnetu. Odakle ste vi? Iz Beograda. Iz kog dela Beograda? Beograda. Pa... Je li to Miljakovac? Je, Miljakovac. A koja škola, koji fakultet? Miljakovac. Je li to obdanište neko? Jeste, obdanište. Kako se zove? Hajde. I šta ćete to vi iz Hajdija da nam igrate? Moderan balet. Moderan balet, na koju muziku? Travolta. Da čujemo onda Travoltu i da vidimo moderni balet iz obdaništa Bambi. Hajde. Thank you.
su subotnje večeri i ovako temperamentnu igru, verujem da je potrebna kondicija. Zato danas razvijamo grudne mišiće. Kao što smo vam u prošloj emisiji rekli, danas su na popravu mišići grudi. Imamo izuzetno zadovoljstvo da nam to demonstriraju državni prvaci i rekorderi koji se spremaju za nastupajuće olimpijske igre i mediteranske. Za najmlađi uzrast demonstrator je Kuljanin Zoran, državni prvak i rekorder u muva kategoriji iz Konjica. Prva vežba se zove prednji sklek između stolica. Hvala Zorane. Druga vežba izvodi se također sa istim rekvizitima, znači dve stolice ili tri kako ima, i zove se zadnji sklek. Hvala. Treća vežba se zove pulover sa jednoručnim tegom, sa jednom ciglom ili sa bilo čim od priručnih sredstava. Hvala. To su bile tri vežbe za najmlađi uzrast. Za srednji uzrast demonstrator će biti Simić Ljubiša, apsolutni prvak Bosne i Hercegovine u disciplini trze i zenice, inače sada član Voždovca iz Beograda. Prva vežba se zove pulover sa gumenim vijačom. Hvala. Druga vežba se sa istim tim vijačama radi, samo sa bočne strane, i zove se rastezanje. Hvala. Treća vežba je bench press uz pomoć gumenih vijača i drvene palice. Hvala. Za najstariji uzrast demonstrator je Radman Luka, prvak Hrvatske u dizanju tegova, član Splita i jedan od najvećih nada Splita na mediteranskim igrama. Prva vežba je bench press sa dvoručnim tegom. Hvala. Druga vežba je pullover sa dvoručnim tegom. Kao što vidite, sve one vežbe su oni radili kao početnici na vašem uzrastu da bi danas postali šampioni. Hvala. Treća vežba je rastezanje, poručno rastezanje sa tegovima. Hvala. U sljedećoj našoj emisiji na programu su mišićne partije trbuha. Hvala vam. Ja vidim da si se ti divio snazi ovih momaka. Jesam. A igračku koju ti imaš kod sebe, ja mislim za nju nije potrebno toliko snage. Pa to nije igračka. A nije igračka, nego? Violina. Prava violina. Da. Pa to je najmanja violina koju sam ja u životu vidjela. Hoćeš da nam pokažeš kako je mala? Pokaži prema kamerama. Najmanja violina na svetu. Jel ti znaš da sviraš na violini? Pa znam. Jel bi umoj na velikoj da sviraš ili samo znaš na male? Pa kad bi mi prsti bili veći, znao bi na veće, a kad budem veći... A to tvoja violina? Ne, to je školska violina. Od koje škole? Iz škole je Mokranjac, Stevana Mokranjac. Znači ti ideš u školu Stevan Mokranjac, koja godina? Ja sam treća godina. A je li teško svirati na violini? Pa jeste. I to je bila tvoja ideja da počneš da sviraš na violini? Da. Lepo si se dosetio. Šta ćeš danas da nam sviraš? Ja ću vam danas svirati tri etide na narodne teme iz zbirke Dejana Markovića. Izvoli. Thank you.
Evo danas na dan deteta imamo i jednog lepog, visokog gosta u našoj emisiji. To je jedan paun. Odakle je on? Iz Borče. Iz Borče. Ja sam gledao kod Brema, nigde ne piše da pauni uspevaju da žive u Borči. Otkud on u Borči? On je u Borči, mi smo dobili jaje i kvočka ga je izlegla i on je porastao sad veliki. A šta, kokoška ga je izvela iz jajeta paunovog? Kvočka. A kvočka, ja? Stavili smo pod jaje pod kvočku i ono se izleglo paun i sad porasto veliki. I dobro, kako se vi brinete o njemu? Čime ga hranite? I mi ga hranimo kukuruzom, travom, pšenicom, prekrupe. Niste mi rekli kako se zovete. Ja se zovem Zorica. Ja Goran. Znači Zorica i Goran iz Borče imaju pauna. Da li biste ga menjali za neku drugu životinju? Ne bi. Je li tvoj i taj pas koga držiš? Jeste. Kako se on zove? Džeki, pa što si ga stisnu, udavit ćeš ga? Pa on samo se mrdao. A nemiran je, ja? Da. Kako se slaže on sa paunom? Dobro se slaže, ja? Nekad se dobro slaže. Ponekad se imalo i jure. A šta mu je ovo na glavi što ima? Ovo ovde? Ne. To mu je neka čuba, jel? Da li mu to služi za ukras ili? Za ukras. A reci mi, u kojim prilikama on širi rep? Ovo je njegovo perje, jel? Da. On širi rep kad je na letop, kad sam mu veliko. On tada, da se pohvali. Kad je zadovoljan ili, a kad hoće da se pohvali? Da. Čime može ova, šta je to prvo mi reci? To je peransko prase. Hoćeš da ga okreneš u kameru da ga vidimo, da mu vidimo lice? Hoće li da ujede, neće? Ne, neće. Otkud tebi peruansko prase? Pa mama ga je kupila na vašaru. A na vašaru ga je kupila? I da. Dobro, reci nam ti nekoliko reči. Prvi put vidimo u životu i u magnetu peruansko prase. On jede šargarepu, pravi od šargarepe pravi čamčiće. Čamčiće? Da. Znači da je neki moreplovac? Izglođe sve. A izglođe sredinu, da. Ja? Da. Jesi mu dala neko ime? Sančo. Sančo se da, zove? Da, mama mu je dala. Dobro. Evo, Sančo pozdravlja sve gledaoce magneta. Okreni ga samo još da mu vidimo oči. Tako. Bravo. Ovo ovde je Dragana Jovanović. Sam dobro rekla. Jeste. Ti si učenica osnovne škole. Kog razreda? Učenica sam osnovne škole Pero Popović Aga. I u koji razred ideš? Idem u drugi razred. Koliko tu imaš, 8 godina? Da. Međutim, ti se baviš još nečim. Da, ja se bavim španskim baletom. A gde to igraš, španski balet? Ja igram u Kudu Nikola Tesla. Koliko dugo se, kad si počela da se baviš tim? Ja sam počela da se bavim od 3,5 godine. 3,5, sad imaš 8, pa ti to već dugo igraš? Da. I koliko puta nedeljno ideš na probe? 3 puta nedeljno. A ko te vodi na probu? Na probu me vodi baka. A znači ipak ne ideš sam? Ne. I hoćeš nam ovde sad pokazati jednu od tih španskih igara? Hoću. Izvoli. Thank you.
Sljedeći gost, Jaga, izgleda hteo je malo čas da se umeša malo u španske igre, ali smo mu mi ipak zabranili i evo nas, svi smo na okupu. Kažite nam, prvo ja kraj sebe imam decu koja su nam došla u posetu, čak odakle? Ja sam sa Uba, zovem se Cvetanović Gordana, učenik sam drugog razreda. I donela si nam tvoga Jagu? Da. U magnet? Da. A ovo tvoj brat? Da. I on je iz Uba? Da. A ti odakle si? Ja sam iz sela Pečenjevca kod Leskovca. Ja sam, idem u školu Veljko Vlahović, četvrti razred sam i mogu da pozdravim mog učitelja Zdravković Tomislava. Dobro, a ti si nam donela? Ja sam donela jednog fazana. Puno gostiju, pa je lepo i veselo. Još jednog gosta imamo s jednim instrumentom koji liči na onu malu violinu, ja bih ga nazvala malim klavirom. Samo pošto ću ja morati da pomognem našoj izvođačici da svira, morat ću da sedem na tvoje mesto, važi, ali ti da ustaneš pa ćeš posle da se vratiš. Kaži nam kako se zoveš. Ja se zovem Veličković Emilija, učenica sam petog razreda osnovne škole 14. oktobar u Kneževcu. A kako ti se zove instrument? Moj instrument se zove melodika. I šta ćeš da nam sviraš? Osvirat ću vam makedonsku narodnu pesmu koja se zove Biljana. Ajde. Rekli već da je ova godina godina deteta, ovaj dan deteta, predlažemo da se u ovoj godini, a i danas, što više igrate. Možete se igrati sa orasima. Evo, mi smo spremili orake da vam pokažemo kako se to radi. Kupa takozvanih. Svi ćemo uzeti po nekoliko oraka u ruke. Onda ću ja namestiti svoju kupu prvo. Sad će moje drugarice gađati ovu kupu. I naravno, svi orasi kojima one ne pogode ovu kupu su moji. Bravo. Sad su moji. Evo, ovo su sad bojadni orasi, sad ona postavlja kupu. Naravno, kad se završi igra, ovi orasi se lepo iskrckaju i mami se kaže da napravi palačinke. Sa orasima, naravno. Ja ostadok bez palačinke. I evo, predlažemo još jednu igru. Imaš ti, Nedana? Imam jednu igru za bukove. Za bukove. Danas bilo